najraspoloženiji prvi put u životu, najraspoloženiji. A dobro. Do sada, zato što ovaj, ovo je četvrti put da smo obrađeni. Au! A prvi put pravi svatbu. A pa dobro, i bio je red da pravi svatbu. Lako, kaži mi o ti lepo pevaš, znači sad si nas baš oduševio. Zašto nema neka duet sa bratom, zašto nema neka karijera muzička? Zato što je lagano. Ja radim s Hoba Cuba Bandom, ja radimo nekih 80-100 svatbi godišnje. Sad ćemo još jedan noz da smo. Ne znam, od maja do novembra radim svaki vikend po 3-4 svatbe. I onda ovaj... Gdje, brate? Ne mogu da snimam, imam ugovor sa bendom. Nije, potrebno je zelena. Međutim, ja sam rekao pre par godina, bio neki intervju, ja sam rekao ovaj, da ja ne želim u show biznis strana, to mene ne zanima, jer jednostavno to mene ne zanima. Jer ja jednostavno ne želim da nemam privatan život, kao ja znam vrlo dobro kako Darko živi. Da. Ovaj, nema privatan život, pogotovo zbog novinara najviše. Jeste. Ne mogu da shvatim pogrešno, ali ovaj, zbog toga najviše ovaj, ne želim ovaj, show biznis i stranu, tako da samo zbog toga ne snijam ništa sa njim. Moram da se ubacim, mnogo posjećate jedan na drugog i nekako slično pričate i slično glasite. Ili žite po njih. Da... Još nešto mora da dodaš, da sam mnogo lepši. Pa dobro, Anđela kaže. Anđela, ajde. Hvala. To je to. A dobro, kaži mi, jel Darko smeti ovi mediji, ovi novinari? Pa ne, pa naravno mu ne smeti mediji, on je ostalo naviku na to. Mislim, godinama je na estradi, mislim, kako mogu da mu smetaju. Ali meni to smeta, ja ne mogu tako da živim jednostavno, da nemam privatan život, da svi znaju mnogo više o meni nego što ja sam znam. I zbog toga ja ne snimam ništa sa njim i ne idem na estradu i to. Dobro, reci kako si zadovoljan s najem, nema rekli su Tijana i Kristina, Mladine sestre su prezadovoljne sa Etom, a kako si zadovoljan s najem? Pa ja s najem znam, ja nju znam pa nekih 15 godina, možda malo i duže. Ovaj, tako da, ja sam joj rekao da, iskreno, ja nju volim najviše pa svih snaja. Ne sad što je trenutno snaja, što se danas udaje pol brata,